Već četvrti put naša prestonica je domaćin festivala koji je posvećen fitnessu. Danas i sutra u Sportskom centru Vizura okupit će se brojni fitness treneri iz zemlje i inostranstva, ali i Beograđani za koje je tokom ovog vikenda organizovano besplatno vežbanje. Tamo je naša Maja Spirić. Pozdravljamo je još jednom iz našeg studija i pitamo je, vidim da ne vežbaš, Majo, hoćeš li možda, ima li vežbača sa to? Nećeš, dobro. Nažalost, nisam još uvek opremljena da bi se priključila ovom vežbanju, ali i mnogi Beograđani, naročito Zemunci, s obzirom da im je ovaj sportski centar Vizura u neposrednoj blizini, već polako pristižu, preslađu se i svakako će se priključiti fitness festu koji se ovde održava. Naravno, pre svih ovde su stigli i prezenteri i instruktori, prosto da budu tu kada svi željni vežbanja ovog prvog prolećnog dana dođu, da im pokažu kako sve i šta treba raditi, da prosto ne budemo prepušteni sami sebi nekom svom možda poluznanju. Šta ćemo sve imati priliku da vidimo i čujemo i naučimo na ovom četvrtom fitness festu, reći će nam Nina Stojadinović, osnivač fitness festa. Dakle, šta nas čeka? Čekaju nas vrlo raznovrsni sadržaji u oblasti fitnesa i rekreacije. Čekaju nas besplatni časovi za građane, svi koji budu želeli da probaju različite programe koje do sada nisu probali, imaće priliku na fitness festu. S obzirom da nam dolaze međunarodni prezenteri koji će na vrhunskom nivou držati različite programe od joge, aerobika, zumbe, preko crossfita, različitih varijanti, funkcionalnog treninga, pilatesa. Dakle, zaista jako raznovrsno i mislim da takvu priliku ne treba propustiti jer je ovo jedan od najvećih događaja u regionu ove vrste. Ono što je važno da napomenemo kada počinju zvanično organizovani programi pre svega za građane. Od 9 časova ujutro do 10 uveče će sve vreme biti časovi, na sat vremena počinju časovi, treba doći malo ranije da se prijave, iako su besplatni ulazi, znači moraju se prijaviti. Na pultu u isto vreme imamo i edukacije za fitness trenere koji se dešavaju u ostalim salama, gde će naši treneri iz Srbije dobiti sve najnovije informacije iz sveta, nauke i prakse, tako da će već od ponedeljka u salama Beograda i Srbije biti nove vežbe, nove metodike, tehnike i verujem da će nas ovo sve zajedno osvežiti. Hvala najlepše na ovim informacijama. Eto, nema dakle izgovora za ovaj prvi prolećni vikend, lepo sportsko oblačenje, Sportski centar Vizura u Zemunu, festival fitnessa, pravi način da nekako počnemo da ulazimo u formu pred leto, a ja ću se već pobrinuti za sportsku opremu, verovatno dođem nešto kasnije ovde. Milana, Irina. Hvala puno.